To nema smisla. E, iako sam bio, ajmo reći, nisam bio sportaš pravi, ja sam držao i kafanu i živio, htio i jare i pare. Eto nešto, da ja znam, kasno sam sazrio tom svemu, tek kad sam ono šesti put kad sam vratio iz Milana ili sedmi, ne znam kad sam tada ono uzeo državno prvenstvo, zaredom jer mi je dole ono rijetko ko da mi izdržao do kraja ikad meč, ono skonto sam po jebote, možda bi se ja mogu ovim baviti. I onda u tom jednom trenutku mog života ja sam ostavio i kafanu i sve i neki svoj full cool život, te glupe stvari, ono posvetio se malo više jel, tom sportu. I došli su rezultati, došli su i pehovi, vjerovatno neke božje kušnje, Bogu hvala i na tom. Onaj, tako da opet, ajmo reći nekako, ni za čim ne žalim, svašta sam nešto proživio, mogao sam neke stvari da ne proživim, ali ja sam i proživio. I Bogu hvala na tom, opet me Bog sačuvao i onaj, evo, evo me danas tu kod tebe. Sviđa mi se što ovako zdravo razmišljaš, ne razmišljaš. Znaš, sad plaćeš, joj, da sam živio sportski, napravio bi ovo, ono. Ne. Gledaj, sve ima, ja razmišljam, ja gledam to iz neke druge perspektive. Svatko mora proći neke stvari u životu, inače, očito da si to morao proći ako te to zanimalo. I vidio si šta, prebrikalo te, otišao si na drugu stranu, sad sportsku i sad živiš, evo, kao što kažeš. Hvala, evo, daj da budem svjedok tvoj. Rekao sam ti da ostani do sutra, nema problema, sutra ćemo napraviti, jer si danas doletio i si rekao ne, žurim doma, želim silno vidjeti djecu, jako tako mi fale, evo, da budem iskren, da ne serem, stvarno si to rekao. Pa tako, znaš, mogu si ostati tu jedan dan, zajebavati se, ali eto. Pa, ja uvijek kažem, sve je to tako trebalo biti i kad sad nekad vratim svoj život i svašta to što je bilo u životu i kako je to išlo, inače sam pozitivac, svemu traži neku pozitivnu stranu, i da ga vratim 15 godina nazad i da ga ovako isplaniram, ne bi ga ovako dobro isplanirao. Kako mi je dragi Bog na kraju isplanirao. Sve kad vratim, pa nisam bio ni sportaš, popet okrenem si, imam te neke rezultate. Kažem, opet u profiju je, i malo nažalost ima više biznisa. I nije bilo previše dobrih protivnika, treba para za sve to, menadžerima svima. Onaj, ali ja uvijek sam pobornik olimpijskog boksa i smatram, ako ne možeš biti ne samo prvak države, nego doslovno gazda u svojoj zemlji, nemaš ti šta pretjerano vani traži. To je isto. Ja sam se uvijek tog držao i uvijek sam davao podršku olimpijcima, to je dečkim u olimpijskom amaterskom boksu, koji su reprezentativci, koji se pravo krešu, gdje sam ja dugo godina bio i časno boksao za svoju reprezentaciju, za Bosnu i Hercegovinu.